Sporazum je potpisan, normalno, vi znate da je on, tako reći, odmah posle potpisivanja i suspendovan. Dok se ne uradi tuđ posao u našoj Srbiji. Kad kažem tuđ posao, smatram da nije problem države Srbije da juri gospodina Karadžića i generala Ratka Mladića. Izvinite, to je problem za državu Bosnu i Hercegovinu. Oni su njihovi državljani. Predlažem svima, bez obzira u kojoj su opciji, demokratskoj, radikalnoj, uopšte da ih ne nabrajam, radite sa onima koji vam ne postavljaju nikakve uslove. Znači, ja sam za to. Treba uvek biti, ako ne možeš da budeš vojskovođa, budi bar u vojsci Aleksandra Velikog. Znači, treba potpisati. Međutim, treba i narodu reći zašto niko od vaših medija nije preneo da je sporazum suspendovan odmah posle potpisivanja. Zašto ćutite?